Od Diadore do Diora, očekujemo Gruju i Mimu u našem studiju, a pre Gruje i Mime, pre nego što se oni pojave ovde, moramo da uradimo jednu kratku anketu. Eto, 0677-225-883. Viber Gori sa porukama, to ćemo kasnije čitati. Pre nego što krenemo na te i poruke i naše goste danas, eto, danas je malo drugačija emisija nego inače, malo imamo neke vedrije teme, imamo naravno Sanija Kojića ovde, iz Europske unije direktno je stigao. Europejac. Europejac je stigao da Grujo izvoli, ako si već, kad si već došao, i Mima naravno, izvolite, sedite tu, Mateja, ti zauzmi svoju poziciju. Imamo kratku anketu, to jest kratku, neko će možda pričati duže, neko kraće, mi to ne možemo odutičemo, ali ćemo kratiti. Ključne ljude eto, koji su se prvi javili, koji su imali sreće da dobiju kontakt sa Radio Amnezijom, da vidimo ko je prvi na vezi sa pitanjem ko je uštekao najviše hrane sa Božića u garderober, u krevet, bilo gde. Evo da vidimo šta ljudi misle. Ajde, ko nam se javlja. Halo, halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Halo, zovem iz Renjanina. Inače se, viđam se sa ovim jednim gospodinom iz produkcije i on me uvek uključi preko reda, znate, baš smo onako intimni. Dosta sam onako, da ovo objasnim, osjećam se onako čudno, malo pre se pričalo o tom zemljotresu i o gejziru, kad bi mogli samo da uđete u spavaću sobu kod mene i gospodina, da vidite kako on nećemo to radi. Nećemo o tome, gospođo, samo da, moram da znamo ko je najviše sklonio sa Božića. Pa moram da vam kažem da eto, bilo je dosta, naravno veliki šef i kao i uvek izašao u susret za drugarima i organizovao to onako kako dolikuje i priliči vašem imaginarijumu. Ali od pečenja, roštilja i svih vrsta mešanih salata. Kaže da od garderobera ne mogu da se zatvore vrata. Najviše koji uštekao hrane, onako što vi kažete popularno uštekao. Moram reći da je to uradio kako se zove Nikola. Nikola Grujić, on je ostavio pečenje, meso, sir, kao i sve vrste pršuta, mešanih salata, hleba, peciva, slatkih krofti, kao i voća. Dobro, hvala. Eto, znači, to je moje mišljenje. Prvi glas. Eto, prvo glas za Gruju, evo, pisat ćemo kao na tabliću prvi glas za Gruju. Imamo naredno uključenje. Halo, da li se čujemo? Ćao, Bane. Ćao. Dečak Bane. Znam da je dečak Bane, kao i uvek, brate. Kaži mi šta mama kaže, ali ona pratila ko je najviše uštekao hrane za Božić. Mama gleda, kaže da je uštekao neki Zola. Zola? Ali da je uštekao... dobro, mama, okej. Ne, Zola je uštekao nešto drugo, ali je uštekao Dejan. Mama kaže da je samo falilo da pogura crni sto ceo u garderober. Eto, kaže da je Dejan, evo pišemo prvi glas za Dejana. Da imamo koga imamo sledećeg na vezi. Halo, dobro veče. Alo. Dobro veče. Zovem iz Bileće, inače nisam odatle iz Bugojna sam poreklom, ali ovdje sam došao kod familije malo da proslavim novu godinu i praznike onako kako treba. Kako je tamo? A lepo je, Boga mi, evo jedno jagnje smo spremili, onako dok krenemo na ražanj, da bude hrskavo onako za novu godinu, da pojedemo. Dobro, pređemo na stvar. Kažete nam, ko je najviše sklonio sa Božića, Katrin, koji je pripremio veliko šef? Ja moram glasati normalno za moje zemljake, ja inače za njih glasa dva ovda sam prodao, ne bih kupio te kartice i to glasanje. Inače, unu glasa, to ja ne znam, ja mu dam pare, on kupi pa glasa. Normalno, za moje zemljake i Šepka moram da glasam, normalno, da su oni to uštekali. Ja glasam za njih sve. I da ostanu u zadruzi, i ko je najgori, i ko je najbolji, i ko je sve to, ja klikćem tamo glasa unuk za mene. Za njih sve glasam. Znači, Dejan i Dalila su najviše svoje. Dejan i Dalila, za njih glasam do kraja i glasam za njih ovu ljubav i nek se vole. Deca, šta ima veze, što je to bilo, bit će opet šta i da bude opet to. Treba prema zići, normalno je nekad malo otići na drugu stranu, to je normalno promijeniti, pa se opet vrati. U red. Dobro, Bani, imamo evo drugi glas već za Dejana. Evo drugi glas za Dejana, ja pišem, imamo još tri uključenja, ko je sljedeći na vezi, halo? Brate Gagi, veliki pozdrav za tebe, brate, za familiju. Mislim se da će opimiti pozdrav telefon, da ne veze, ja sam uvijek sumnio naše prijateljstvo. Nema, brate, izvini, molim te, evo, sljedeći put samo me cimni, ja ću te pozvati, ne trošiš kredit, kaži mi. Sljedeći put ću neprivatnije. Pa nemam pojma, ko je sklonio, ja nikad nisam sklonio, ti to... Da, ja znam da ti nikad nisi, ti si uvijek bio gospodin. Pa da,
Sve bi, volio bi svi da poželim ovu srećnu novu godinu od Gagija. Hvala, brate, i tebi i tvoje porodice. Da kažem da je ovaj gruja mali. Gruja, ušto? Mislim, da razumijem, znaš, on ima ljubav, ovo ono, valjda to treba da ga hrani. Na novu bavlju on ima, on će ti skloni ovo i pola stola. Pa dobro, s obzirom da on brine o svojoj ljubavi, normalno da je brine i o njenom apetitu i... Ma i to si upravo. A ona kaže apetiti mi rastu iz dana u dan. Poslije će ona to komentarizati pa ću vidjeti. Ma da, ovi, nemam pojma ono. Ba kako da je sklonio nek mu ja ono. Nek mu lakas. Ma tako. Ovo ono. Dobro, Gagi, legendo. Ljubim. Hvala ti, hvala ti. Evo, rekao si za gruju, pišemo njemu drugi glas. Imamo sljedeće uključenje. Halo, halo, dobroveče, da li se čujemo? Halo. Ovdje imamo ne. Promukao sam, brate, Belije. O, Beli, pozdrav za brata Belo, kako si, Beli? Promukao sam, brate, malo, bilo, presekao me ladan sok, sinoć. Presekao me ladan sok, ovaj. Beli, kako je napolje, kad imamo? Pa dobro je, brate, što ja ti kažem? Pa ne dostaje, čekaj da vidim, jel burazir tu da on priča, boli me grlo baš. Crni, dođi vamo! E, brate, evo javljam se ja, Burazir Beli, ovaj ne može da priča, pa ja, ja pijem vina, ja pa je grlo top. Ništa, brate, da li ga ladan sok preseko, šta je? A, preseko ga ladan sok, brate, ne znam šta mu je, ne, ja mu govorim da ne pije gazira, da pića, ono će, ono, ne znam šta mu to znači. Aha. Najviše hrane, brate, uštekao ovaj sale luks. Mislio sam, brate, da je on gospodin, ovo limuzine, ludila to, ostavio sir ispod kreveta. Jeste, kažu da ne može krevet da se zatvori. Ne može krevet da se zatvori, vire i nar s jedne strane, s druge strane neke gnjile jabuke, a unutra sira, pršlite, pečenja, svega. Nije mi jasno. Nije mi jasno, sami luks. Da, ja spam pored njega, primetio sam da nešto krevet. Eto, brate, vidiš da ja ne lažem. Evo imamo još jedno uključenje. Halo, halo, dobroveče. Dobroveče. Gospođo, samo ako možete malo utišati te, ne čujemo vas. Nije gospođa, gospodin. Ovdje je Zoki, psihijatar, Maj Marinković. Mislim da ćemo sada saznati neke stvari isto. Ako budete želeli da komentarišem njeno ponašanje, to morate uraditi neki drugi put. S obzirom da sam sada u roamingu i da mogu puno da pričam. Mogu samo da kažem da je najviše hrane za božićne proslave uštekao od ruki neko lepi mića. Lepi mića? Više puta pune džepove badema, oraha, kao i ostalo koštunjavog voća. I one u pub. Nakon toga nosio je pomoranče, jabuke, banane, grožđe, svo dobro, moguće voće. Dobro, mića samo to jede, mislim, ono... Više njih je sklonilo po kilu i po piletine, po... Da je skočio u bazen, možda, potonuo bi koliko je džepova napunio. Sada ću samo reći to, a možda se čujemo u nekoj narednoj emisiji, da ću komentarisati stanje koje je veoma nestabilno i teško. Maja Marinković, pozdrav Zoki. Dobro, znači... Eto, javio se Zoki, psihijatar od Maje, kaže on... Čudno malo ovo uključenje. Čudno malo, verovatno njemu nije sve jedno kakav produkt poslao ovdje i šta ga je posavjetovao. Mate, još jedno uključenje imamo za kraj, da vidimo. Eto, dobili smo i imamo glas i za Luksa, a nakon toga imamo glas za Lepo Mić. Brzi ovdje! Brzi, reci, brate moji. Ko je slonio? Gruja, to sam čuo. Pišemo treći glas za Gruju. Hvala brzi, legendo. Imamo, mislim, još jedno uključenje iz Marinkove bare od mog bratka. Bratko, jel se čujemo? Alo, bratko! Bratko, ovo iz Marinkove, šta kažeš? Ovi, pa najviše je sklonio da ti kažem da je najviše sklonio Đole. No, pa to je tvoj... Ovi naši brato što su me razočarali ovu sezonu, to je samo Đole. Je sklonio, je mnogo je sklonio. Znači, Đole? Đole je vidio se neke glave tamo, svinjske, slatko, šta je svi stavio? Jeste, jeste, kaže, on i Tanja drže svinjske glave i one slatke krofne zajedno, pa kaže, stave glavu pa nabijaju, ko nabije krofnu na svinjsku ti, glavu, igraju da, svoje demoze. Igraju se. Ti znaš da ja uvijek udarim na ovi moji. Da, znam, nema veze, brate, svi smo naši, samo jaši. Hvala ti puno. Eto, to je bila anketa ko je najviše hrane sklonio sa Božića, ko je, eto, ovaj... da kažemo ko je bio najlakše ruke tu da kažemo. Yes. Evo ja hoću da kažem samo da
Imamo dosta situacija o kojima ćemo pričati. Naravno, tu su Mima i Gruja. Nadam se da vam nije dosta, da ćemo brzo da krenemo na vašu temu. Evo, za par minuta. Super, drago mi je zbog toga. Stiglo je puno poruka. Pre toga mora Mateja da se obrati. Mateja, izvoli slobodno. Bane, samo da opet plutajući za drugar segment emisije, sponzori Daxi Top Fashion od Dela DMG, Line Up Butik Novi Pazar, RM Fashion Look patike, Trening sa poznatima, moja emisija Matej Latijević, zapratite svi, subscribe-ite se na YouTube-u i Filip Tattoo, najče tetovaže u gradu, i idite na njegov YouTube kanal, isto ima zanimljivu emisiju o tetoviranju, malo ugosti neke goste tu časke. Tako i da vide ljudi kako to funkcioniše i kakav vide ceo proces i to. Baki, hvala ti, želim da pohvalim sve svoje prijatelje, porodicu, volim vas najviše na svijetu, jedva čekam da vidim klipove koje ste nam poslali. I to je to. Sreća svima, nova godina, vidimo se u 2022. ovdje na istom mjestu. See you later, alligator. E, slušaj ovo, kaže ovaj, da se dosta, Mateja vrata, ovaj, da se dosta nekih stvari dešava iz dana u dan. Jače malo samo, eto, da se dosta stvari dešava iz dana u dan, da ne znaš kada šta da komentariš, znaš, ispričaš nešto, neko tvoje mišljenje na situaciju, ona sutra se totalno okrene, bude totalno nešto drugačije, pa onda nekad ispadeš možda i ne baš posebno inteligentan, da. Šta si ono rekao jučer, gledaj sad šta se dešava, razumeš?